gravel mod. Vidimo kako se motor ponaša koliko je udoban po šljunku po ovom putu. I uporedit ću ga, mislim, jako nije za poređenje s Tenerom. Iako ove gume su, ja mislim, 50-50, ali rekao bi da mi nije confidence inspiring, kao ne ulivate povjerenje toliko kao Tenera, definitivno. Položaj preglednosti jeste dobar i u suštini, vidimo kočnice, blokira zadnji točak, mislim da to možeš i da ugasiš sad nja bez, probamo prednju kočnicu, prednja je dobra, ja bez neće da ti blokira točak, što je cool. U principu, nemam pojma, šta znam, ovo ti je motor koji u suštini možda možeš da ovako isteraš malo negde off-road, ali definitivno mislim da ovo vešanje i ova suspenzija nije baš na nivou recimo nekog off-roada. Ovo ti više kao, ja mislim, imaš opciju, ali u principu nemoj previše.